Poštovani gledalci, dobar dan. U ovoj današnjoj emisiji idemo u San Diego, gde ćemo se upoznati sa nekim ljudima koji su rešili da naprave školu srpskog jezika. To je jedna zaista lepa grupa ljudi i danas se tu okupilo popriličan broj dece. Evo vidite, parking je pun. Oko 50 dece je danas upisano u ovu školu. Ima tu svih različitih uzrasta i ja se nadam da će ova ideja da zaživi i da će trajati malo više, da se neće završiti na samo to nekom pokušaju i da je ovo, da kažemo, dan kada je započeto nešto veliko. Ja sam Ivana Šindolić, živim u Americi od bombardovanja, znači koliko je to, 99. znači od tada. I evo sada imam 8-godišnju devojčicu i radujem se da može da dođe u školu i da uči srpski. Pošto sam udata za Amerikanca, mi ne govorimo srpski toliko kod kuće, tako da ona razume vrlo osnovne stvari i sad nadam se da će sada uz drugu decu naučiti da priča bolje. A da li ste odlazili često u Srbiju? Ne toliko često, znači samo 2 puta od kad sam ovde, da. Da li je tvoj suprug bio tamo? Da, on je bio isto, svaki put kad sam ja išao i on je bio čak i tamo ranije, tako da i on zainteresovan u stvari da ukoliko otvore časove za odrasle, on je zainteresovan da uzme. Da, i on govori malo srpski, govorio i pre nego što smo se upoznali, ali definitivno bi volao da. Moja prijateljica inače je bila psiholog u Beogradu, a ja sam učiteljica koja će da vodi grupu, jeste grupu starosti između 6 i 10 godina. Inače sam završila Beogradski učiteljski fakultet, radila sam u jednoj, mogu slobodno da kažem, najlepšoj školi u Beogradu, u Zemunu na Dunavu, u osnovnoj školi Lazar Savatić, tamo sam provela nekih svojih 15 godina i to je otprilike kratko 15 godina rada u toj školi, što bih rekla. Danas je ovo veliki početak i naravno nadajmo se mali korak, ali veliki početak u budućnosti da ćemo da ostvarimo jednu jako lepu ideju, a to je da naša deca koja su ovde da nauče nešto o svojoj kulturi, nešto o kulturi njihovih roditelja, da nauče naše ćirilično pismo, da savladaju azbuku i sve ostalo. Nebojša Mark. Emisha Mark. Guys, she's calling names. Filip Gajić. Sad. Jaje. Šal. Sad. Jaje. Šal. Avion. Ponovite. Avion. A koliko vas je učestvovalo u ideji da se ovako nešto napravi? Pa bilo je nekoliko nas, ali najvažnije je da je jedna osoba najviše radila na ideji da bude ova ideja ostvarena. To je Vesna Jovanović. I mnogo se zahvaljujem njoj za ovo što je uradila za nas. Nama je bila ideja već godinama da uradimo ovo, ali to je bila samo ideja. I tako, pa sad imamo 4 odelenja momentalno i radimo na otvaranju srpski za odrasle. Da.
Kažete mi, da li ste morali da zakupite ovaj prostor i koliko će koštati održavanje ove škole? Jer to nije baš tako lako, u Americi se sve plaća. Pa da, ovdje smo zakupili prostor, međutim ja sam samo akademski direktor, ne znam te informacije, to će Vesna da vam kaže više o tome. Da. Dobro, znači ovo je početak i očekujete da će to da bude tradicija, da će to da se nastavi dalje? Nadamo se da će da bude tradicija i da nama je cilj, jedna glavna cilj je da razvijemo kod djeca ljubav prema tradiciji, kulturi i jeziku. Nije toliko da nauče djeca gramatiku ili da budemo strogi, da tražimo domaće zadatke, već da oni budu uživali u tome i da razviju ljubav prema našoj kulturi. Puno. Ha? Rođena u Americi? Da, A da li si išla u Srbiju nekada? da, 2 puta. 2 puta. Kada? Kada je to bilo? Ovo leto i prošle leto. Kako ti se sviđa tamo? Baš je lepo. Baš je lepo. A sad još budeš naučila srpski još bolje, bit će ti još lepše, znaš? Da. Eto vidi. A ti koliko često ideš u Srbiju? Ne znam. Otišao sam 4 puta ili 3 puta. Da li voliš da ćeš sad biti ovdje u ovoj školi sa ovdje? Da. Puno. Malo ćete više da se družite, a živite daleko jedni. Ja? Da. San Marcos, San Diego. Koliko ti baš? Koliko je daleko? 30, Vas dve daleko jedan. 30-40 minuta. I koliko se često viđate? Kad ima žurke. Da. Ne, da ti valjda sad pogotovo. Ćao, ja sam Sandra, u Americi živim već skoro 10 godina. Za ovu školu smo čuli tako od prijatelja ovde da se otvara i mislili smo da je super ideja. Sjajno za decu pre svega da se druže i da uče o srpskoj kulturi, o pismu, o tradiciji, tako da, eto, prilično uzbudljivo. Novaković. Ne znam if we're related. Ja sam ovdje rođena, ali koliko toliko ja govorim srpski, imam jednog sina, 13 godina, zove se Lilen, ali on još ne govori. Ali baš mi je drago za školu. Inače za posao ja sam advokat za sud ovdje u San Diego i baš mi je drago. Evo ga, kao i u našem školskom dvorištu nekada u Srbiji, tako i deca su ovdje sad izašla da se druže, da se igraju dok ne krene nastava. Pa reći, ko je više uzbuđen, ti ili deca? Pa naravno sam ja više uzbuđen. Ja dobijam slobodnog vremena dok deca uče. Znači igra, moraš da ih dovedeš ovdje. Tačno. Ali dobro, lep povod. Divan povod. Živiš u Americi? Pa 20 godina. 20 godina, da. Tvoja deca su rođena ovdje, da? Deca rođena ovdje, tako je. Pričaju srpski? Pričaju srpski, da. Znaju azbuku, sad će da usavršavaju. Šta očekuješ od ove škole? Šta misliš da će da pomogne? Pa ja mislim da će ovo samo da jedna mnogo dobra inicijativa i mislim da će škola samo da raste godinama. I bila je baš potrebna u ovom kraju sveta gde smo mi iz Srbije, svi sa Balkana, jednostavno nam je trebalo nešto tako edukativno i socijalno, da se skupi narod zajedno, da deca uče, da se poštuje kultura i da se uče naši običaji, tako da je to sve na pravom nivou. Znači očekuješ da će ova škola trajati godinu? Ja očekujem iskreno. Ja očekujem. Svaki početak sigurno nije lak, ali mislim da je ovo pravi korak, tako da sigurno će biti. Pa evo, moje ime je Milan Jezdić, ja sam 13 godina ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama i družeći se sa svim ovim divnim ljudima, jednostavno osjetili smo potrebu da organizujemo ovako nešto. Prosto osjećali smo to kao nedostatak, da imamo neke kulturne događaje i onda se rodila ideja za ovu školu koja danas, hvala Bogu, počinje. Mislim da je to velika stvar. Sabrali smo se oko jedne iste ideje, oko jedne iste stvari. Evo, imamo 49 đaka danas, to dokazuje, to je početak da će Bog da to sve bude i da ima interesovanja. Naš je plan da ovo ne ostane samo na školi, škola je početak, naš je plan da pokušamo da organizujemo neki kulturni događaj, da pokušamo da organizujemo nešto što će ljudima ovdje da predstavi srpsku kulturu. Mi smo stari narod,
Naša istorija je bogata, naša kultura je bogata, mi nemamo čega da se stidimo, mi treba da pokažemo i ponudimo svetu ono najbolje što imamo i ja mislim da je to treba da bude cilj svakog čoveka, ne samo nas, ali se eto nadam da ćemo mi u toj nekoj ideji uspeti, koliko ćemo dobaciti, vidjet ćemo se možda za neko vreme pa možemo to da analiziramo, ali eto za sad toliko. Škola je početak, a šta ide dalje? Pa planiramo da napravimo neke, mi smo planirali da napravimo nešto kao otvaranje kulturnog centra, neki događaj. Bila je neka ideja da to bude neka izložba srpskih slikara koju jedan čovjek imao u Njujorku, ali to je bilo malo komplikovano, on se preselio u Srbiju, nije mogao to nismo to mogli da tehnički otpratimo zbog transporta, osiguranja, svega. Vidjet ćemo, planirali smo da to bude nekakav događaj, međutim škola je nekako uzela primat, prvo je počela škola i dobro je da smo počeli sa školom, eto ovo je neki početak, ali ćemo verovatno za neko vreme pokušati da napravimo neki događaj koji će biti neko zvanično predstavljanje centra, otvaranje centra, šta će to biti i kog obima vidjet ćemo, ali to nam je sledeći zadatak pošto smo se malo više bavili školom do sada i tako. Moje ime je Vesna Tasić, pa Vesna je bila idejni tvorac celog ovog, da kažem, projekta. Mi smo svi krenuli za njom jer jednostavno smo osetili potrebu i znamo da nam je zaista falila ova neka spona između naše zemlje i ovog našeg života ovde. Prosto to je ona karika koja je nedostajala i sad je ostalo da radimo svi na tome, da se to razvije, da zaista zaživi, da ljudi veruju u to, zato što mislim da je ranije bilo nekih pokušaja, ali da nikada do kraja nije zaživelo. A mislim da smo čvrsto rešili da stvarno radimo na tome da to i opstane i evo ima tu formu Srpskog kulturnog centra, vidjet ćemo kako će dalje da se razvije. Imate jako kvalitetne i obrazovane ljude koji će voditi sve ovo. Definitivno, mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto ljudi veruju, zašto roditelji, konkretno kada govorimo o školi srpskog jezika, zašto roditelji žele da upišu decu, zato što imamo zaista kvalitetan kadar i mislim da će to biti razlog da škola stvarno zaživi. Pa da vam kažem, jeste, osjećanja su pomiješana, uzbuđeni smo, ovo je sve novo za nas i ne znamo dokle ćemo dobaciti, imamo daleke, horizont je dalek i imamo velike planove i nade. Početak je vrlo obećavajući i čvrsto vjerujem zaista da ćemo ostvariti još mnogo naših planova. Škola je bila prvi projekat u okviru našeg kulturnog centra i mislim da je to najvažnije. Okupili smo veliki broj ljudi koje ja nikad u životu nisam prije ni srela. Interesovanje je veliko, očekujemo da će da raste škola i želja nam je da ova deca, jer je imigracija u zadnjih 20 godina sve veća i veća i sve više i više ljudi dolazi na ove prostore i želja nam je da ova naša deca ovde koja su rođena zaista upoznaju i sa ponosom nose ono ko smo i šta smo, jer imamo puno toga da podijelimo, ne samo da naučimo našu decu, nego da podijelimo i sa našim sunarodnicima ovdje, jer naša istorija je jako bogata i kvalitetna, srećna sam, zaista sam srećna. Kaži mi, koliko je teško finansijski organizovati ovako nešto, jer ipak vi morate da zakupite i ovaj prostor i sve to nije baš tako prosto. Mi smo se registrovali kao non-profitna organizacija i prema tome ne radimo za profit, radimo samo da se pokriju troškovi. I kao što sam rekla, sve je to novo za nas. Bilo je tu dosta, uzelo nam je skoro godinu dana da sve ovo pripremimo, da se registrujemo, da dobijemo licence i za sada pokušavamo, škola je organizovana i pokrićemo najvjerovatnije troškove za iznajmljivanje učionice, da platimo učiteljice za osiguranje, a onda sad ostaje da radimo na nekim fundraisers, da tražimo sponzore. Nismo htjeli da tražimo pare od početka dok ljudi ne vide šta radimo. Želimo prvo da dokažemo
ko smo, šta smo i šta radimo i da tako privučemo ljude i možda sponzore. Tako da ako je neko zainteresovan, prihvatit ćemo. Pa, moje ime je Dejan Pantić, živim u Americi dugo, znači celog života, ovde sam odrastao. I tako, čuli smo za školu preko prijatelja i dopala nam se ideja, imamo 3 dece i želimo da nauče svoj jezik. A deca sad nisu pričali srpski uopšte? Pa jesu u kući, znači moja supruga je odrasla u Srbiji i kući govorimo uglavnom srpski, ali uvek može bolje. Koliko oni uopšte znaju o tvojoj zemlji i o nekom kraju gde si ti odrastao, gde je supruga? Pa putovali smo relativno često, sad u zadnje vreme nismo baš mnogo, ali znaju, znači najviše o Beogradu, znači supruga iz Beograda i proveli su par leta u Srbiji i dosta znaju ovako o... Koliko često vi uopšte posećujete Srbiju? Pa eto, ne onoliko koliko bi želeli naravno, ali recimo sad je već prošlo 3 godine od kako su deca bila. Voleli bi svakog leta, ali malo je teško. Koliko je ova škola daleko od vaše kuće? Pa pola sata vožnje, malo više, ali za ovu sredinu nije tako strašno. Ovde sam već 25 godina, Sonja Huter. Za ovu školu sam čula od jedne prijateljice, ona je to saznala, poslala je e-mail i pogledala sam i dopalo mi se šta sam pročitala, tako da sam uzbuđena da nam se deca druže sa drugom decom. Oni već znaju i pričaju gore srpski, jedan ima 11 godina, drugi 9, znaju čak i ćirilicu da pišu i da čitaju, ali eto, drago mi da mogu da se druže i da nauče malo više o srpskoj kulturi. Koliko je ovo udaljeno od vaše kuće? Od jedno 20 minuta. Nije tako strašno. Kaži mi, da li posećujete? Rekla sam, pošto je sve izvan nekog zvaničnog rasporeda, malo smo sa zaostatkom, ali prvi je dan, pa nadam se da ćemo, da nam opraštate. Prvi mačići se vodu bacaju. Ideja je bila da se ovde okupimo, ako je neko od roditelja zainteresovan, da se formira neko tijelo, nešto slično kao što je PTA u američkim školama, mi ga zovemo Savet roditelja. Sanja ima malo više iskustva, ja nisam lično bila nikad član PTA u školi, dosta sam volontirala u školama svojih kćerki, ali kao helper, kao pomagač. Tako da Sanja ima nekih konkretnih ideja i možemo da porazgovaramo i ko je zainteresovan, slobodno se javite, volontera nikad nije na odmet, uvijek nam treba ekstra pomoć. Isto tako, pored škole, mislim škola je u okviru Srpskog kulturnog centra i Srpski kulturni centar još uvijek nema svoju lokaciju. Ovo je prvi projekat koji smo mi ostvarili i sada je namjera i cilj da počnemo da organizujemo neke druge vrste aktivnosti u okviru centra, da organizujemo izložbe, u svakom slučaju da budemo u kontaktu sa maticom, da pravimo neke poetske večeri, književne večeri, sa decom ćemo da pravimo priredbu na kraju školske godine i ukoliko imate talente, ukoliko imate ekstra vremena, ukoliko ste voljne da nam pomognete, da se pridružite, slobodno se javite, treba nam pomoć. Ja sam presrećna, ovo je stvarno veliki trenutak za sve nas Srbe u San Diegu. Ovo je nešto novo, a dobili smo šansu da imamo školu srpskog jezika i priliku da naša deca nauče što bolje naš jezik. Ovo je deo jednog velikog projekta. Ovaj ceo projekat je proizašao iz želje roditelja da naša deca rođena ovde što bolje nauče svoj jezik, jer jako je bitno da znamo svoj jezik, da znamo ko smo, šta smo, odakle smo i da možemo da održavamo komunikaciju sa bakama, dekama, sa svojom zemljom. Kao što je Stefan Nemanja u svom zaveštanju rekao,
dok postoji jedan jezik, postoji narod i on mi je rekao da čuvamo svoj jezik kao zemlju svoju, kao dušu svoju i zato je jako bitno da i mi ovde se trudimo da održimo svoj jezik, pogotovo zato što smo jako daleko od svoje zemlje i što nemamo prilike da tako često putujemo. Ova deca žive u okolini San Diega i San Marcosa, to je velika erija. I kako ste uspeli da skupite to sve da bude zajedno na jednom mestu? Znate šta, želja za ovakvim projektom, za školom je odavno postojala i roditelji su želeli da se ovako nešto organizuje. Nas ima puno ovde, jesmo geografski jako rašireni, nadamo se u budućnosti da će Bog da bude drugih lokacija, da se skupe još više đaka, da nastavimo, ne samo ovo je prva generacija danas koja se upisala, ali nadamo se da će biti još mnogo generacija koje će nastaviti da uče srpski jezik. Naš jezik je prelep i bogat i naša kultura i baština su zaista bogate. Imamo čime da se ponosimo i ovo je deo jednog većeg projekta Kulturnog centra San Diego, kroz koji mi ćemo moći ne samo da što bolje predstavimo našu kulturu našoj deci, već i Amerikancima. Oni će imati priliku da dođu, da upoznaju našu kulturu, da se druže sa nama, da čuju našu muziku, različite izložbe da vide. Mi imamo puno toga da pokažemo svetu. Mi smo jedan narod sa bogatom istorijom i kulturom i trebamo biti ponosni na to. Ovo je najmlađa grupa, tu su deca koja imaju 3, 4, 5 i 6 godina. Da. Znači oni koji još nisu krenuli u osnovnu školu, prvi razred. Danas se upoznajemo, tu su roditelji, radimo svi zajedno. Počeli smo da radimo moja porodica i ja. Od sledećeg puta deca će biti sama, radit ćemo na srpskom jeziku, upoznat ćemo se sa jezikom i sa kulturom i tako će deca biti ne samo dvojezična, nego će čitavu kulturu prihvatiti na još jedan način kroz poznavanje jezika. Sam prezadovoljna, verujte, kad sam čula da je ovo u osnivanju, bila sam presrećna. Zbog svoje dece, zbog svojih unučadi, da ne zaborave ko su, šta su, odakle su, neka znaju. U Novom Sadu. U Novom Sadu? Da. Sad ste došli da vidite mamu unuku? Pa ja dolazim zimi ovde obično, da obiđem decu, unuke, oni dolaze preko leta kod nas i tako. I samo vaše ime? Vera Maslovarić. Dovoljno, ja sam sinoć doputovala iz Srbije i mnogo mi je drago što sam prisustvovala otvaranju ove naše srpske škole. Prezadovoljna sam, moje unuke su Maja i Katarina, one ovde idu, one super pričaju, ali dobro, ima tu još mnoge stvari da se nauče i divan je, osjećaj je stvarno, presrećna sam. Hvala što organizatorima, hvala učiteljima, hvala ovoj divnoj našoj deci, sve je na nivou, sve je super i bit će divno. Šta očekuješ, kakav nastavni program očekuješ u ovoj školi? Pravo kažem, ne znam šta da očekujem. Znači, sad je vrlo otvoreno, znam da su oni tek počeli, kako god da bude, da ćemo se verovatno adaptirati kako vreme bude išlo, zavisi od verovatno znanja koliko deca znaju, šta najbolje funkcioniše za njih, osim toga, znači koliko je deca u razredu, prilagoditi se znanju svakog deteta, tako da vrlo sam otvorena, nemam nikakva specifična očekivanja, nadam se da će biti zabavno, da neće biti da će voleti da dođe ovde svake nedelje, tako da za sada je čak i to dovoljno. Koliko često ideš u Srbiju? Svaki 2 godine. Svake 2 godine. Jel voliš tamo? Da. I kad si naučila srpski da pričaš? Kad sam bila mala. Kad si bila mala, sada ćeš da usavršiš. Da. Da li voliš da ćeš ideš u školu? Šta očekuješ da naučiš? Sve.